Znate mi kukarike tu, da? Ko zna ne kukarike tu? Ti znaš koga? Da. Ti, Davide, znaš nekog? Korac. Zaista. A ti, Uroše, znaš nekog sebi sebe? Milat Miloradović. A, ne znaš? Da. A Filipa ne znaš? Radio kafanu kaubojsku, ovoga Bakića, arhitektu napravio kao šerifa, a napravio Korekse i Petričića da sede za stolom, a onda je napravio Gorana Markovića, koji je Jaše Magarca, a Magarac je Kusturica. Kako mi knjižo pravimo karikaturu? Znači, pravimo neki apsurd. Nešto nemoguće. I onda gledamo da bude smešno. A prvo sve da šta napravimo? Evo je. I danas smo tu da saznamo nešto o tajnama karikature. Mileta Mića Miloradović, koji vodi već godinama radionicu. 20 godina u Federeru sad. Znači jubilarno. Da. Vodi radionicu stripa i karikature, će nam reći Mića šta je to potrebno da bi nastala karikatura. Pa bolje da ja citiram Milana Pedikostića, koji je u jednom predgovoru za katalog Pierove izložbe karikatura je rekao ništa lakše nego biti karikaturista, samo treba da budeš pametan i da znaš da crtaš. Ali ovaj karikatura je igra. Igramo se, postavljamo... Duško Radović ima tezu da recimo od svačkog događaja šetat psa praviš karikaturu, prelaziš semafor, znači šta sad umjesto onih žmigavaca staviš, evo to priča Davidu, pošto staviš, ima žuto, zeleno, crveno, jel tako da ti staviš sve crveno, a staviš znake Evropske unije, znači one sve crveno ne daje na razumeći. Suština je da se što više igramo, da izmišljamo, da nam bude lepo i duhovito. Osnovna teza je bila kad sam počeo da radim sa decom da preko humora suzbijemo agresiju. Svatko od nas nosi neke elemente agresije i znači putem karikature, humora izbegnemo agresiju, to što bi nekom udarili šamar, mi ispričamo vic, pređemo ga kao Uroša, recimo, nađemo mu stari crtež. Događaja, ali ovaj, prijateljstvo i druženje su ostavili najveći utisak i ovaj, naravno mnogi talente koje smo svi zajedno naše razvili i ovaj, divne iskustva i napredak u svakom smislu idejnom i tehnikom. U suštini mi pronaćemo što sebe kroz sve i kroz strip u formi strip kaišo, to je strip u 3 do 4 sličice i kroz karikature. Tako da ovo dođe kao jedna najbolja terapija moguća. Sa Lidijom smo došli do toga da je kaiš prava mera za taj uzrast. I tako je nas to pomoglo.